bismo posmatrali vinarije na Balkanu i počeli da brojimo medalje, da vidimo ko je to dobio najviše, ja sam potpuno siguran, bez toga da sam ikada brojao, da bi vinarija Tikveš na kraju bila najtrofejnija balkanska vinarija. Neko će reći možda zato što je Tikveš velik, zato što ima širok portfolio, međutim, bez kvaliteta tu nema ničega. Pogotovo je nemoguće stići do takvih ocena, takvih trofeja, takvih nagrada, takvih medalja do kojih je Tikveš stigao, da tu nema stvarnog kvaliteta i stvarnog izraza lokalnog teroara i lokalnih sorti u bocama. Jedan od najzaslužnijih ljudi za to u celom timu je sasvim sigurno Marko Stojaković, glavni enolog vinarije Tikveš, koji nam je danas gost u podcastu Wine Vision by Open Balkan. Zdravo, Marko. Zdravo, Igore. I hvala ti što si potegao iz Kavadaraca ili odakle god da si stigao da bi nam danas bio gost ovde. Slušaj, uvijek mi je zadovoljstvo da se družimo. I lep, hvala ti za ovakav lep uvod. Da, pa nisam ništa slagao. Pa tako, nije tako. Da, nisam. Dobro, dakle, tvoja uloga je glavni enolog vinarije Tikveš, radiš u Makedoniji i zapravo te publika i u Srbiji, a i u celom regionu zna kao čoveka koji je vezan za Tikveš, koji je apsolutno jedna od najvećih i najpoznatijih vinarija u našem delu sveta. Međutim, ti, to će i po prezimenu, a i po tvom akcentu i naglasku svako da shvati, ti zapravo nisi iz Makedonije, nego si iz Pančeva, tako? Tako je. Ali ni tu se nisi učio poslu enologije i vinarstva, već u Francuskoj. Kako je izgledala tvoja karijera? Pa ovako, mi smo familijarno otišli za Francusku 90. godina, tako da sam se ja školovao u Francusku, tamo sam završio agronomiju u Bordeauxu i enologiju u Montpellier, tako da imam dve kape, da kažemo, i agronomiju i enologiju. Znači, možeš da se baviš i vinogradom i enologijom, odnosno razumeš i jednu i drugu stvar. Baš tako, da bi ti bio kvalitetan enolog, vinar, potrebno da poznaješ grožđe, kako se gaji grožđe, kako doći do kvaliteta. To je ključna stvar da se odabere ko je najbolji terroir i kako treba voditi te vinograde da bi došli do traženog kvaliteta. Da, ja ovo recimo nisam znao, a ja u razgovorima sa lokalnim ljudima se stalno nerviram oko toga kako su vinogradarstvo i vinarstvo u Srbiji odvojeni uvek na različitim fakultetima se studiraju. Dakle, jedno je na poljoprivrednom, drugo je na tehnološkom i vrlo često nemaju nikakvih dodirnih tačaka jedni sa drugima. Pa da, to je najveća greška, da kažemo, zato što generalno enolog interesuje ga grožđe tek 10 dana pre berbe. Međutim, ne bi trebalo tako da bude taj slučaj. Mora da se gleda vinogradi od samog početka, od rezivide preko prskanja, koliko prinos treba da se odredi, nivo lisne mase, polivanje, znači ima tu mnogih detalja šta mogu da utiču na krajni kvalitet grožđa i na kraju vina. Jasno mi je. Ti si počeo da sarađuješ sa jednim od poznatijih imena iz sveta enologije u Francuskoj, Filipom Cabijem, koji nas je nažalost napustio pre neku godinu, ali koji je zapravo bio prvi koji je angažovan u vinariji Tikveš i ti si nekako zajedno sa njim i došao tu. Kako je tekla ta saradnja i što je bilo tvoje iskustvo pre dolaska na Balkan u Francuskoj? Ovako, ja Filipa Cambija sam upoznao 2010. godine kad sam bio asistent enologa, glavnog enologa u Châteauneuf-du-Pape. On je bio konsultant, tad smo se upoznali i tad mi on ponudio da mu budem ja sledeće godine njegov, zajedno da idemo u turneju, znači zajedno da budemo konsultanti. On je tada pratio nekih 80 vinarija sigurno i faktički ja s njime sam naučio ovaj zanat, da kažemo, i ovaj posao, pošto Filip imao sam tu sreću da čovek pratio najbolji vinarija juga, gde su generalno bar svake godine 5-6 etiketa dobilo 100/100 Parkerovih poena. Šta to znači? To znači da sam imao tu mogućnost da probam, da vidim šta znači vino koji vredi 100 poena. To je kako se pravi jedno vino koji vredi 100 poena. Šta ti je bilo dalje? Da, kako si stigao u Makedoniju? Kako je bilo? Znači, Tikveš kontaktirao je Filipa da ga angažuje kao konsultanta. To je bilo negde krajem berbe 2009. godine. I on mi je pitao kao da li bi ja bio zainteresovan da dođem do Makedonije, pošto je bio svestan da on neće moći da dođe više od 3-4 puta godišnje, da će mu trebati neki čovek na licu mesta koji će moći sve te promene da namesti. I on tada, da budem iskren, nije ni znao ni gde se nalazi Makedonija, niti još manje šta je Tikveš i tako dalje. Ja sam mu dao neki uvod da zna gde idemo i kakve sorte i tako dalje. I onda nam je bilo kao neki challenge, zašto da ne? Mlad tada, tek se oženio,
žena isto poreklom iz Srbije, ona je bila nekako je bilo bliže da se vrati, bliže je bila Srbije nego u Francuskoj, rekao, ajde da probali, tad sam imao 27 godina, to je bilo onako, iskreno ti kažem, veliki challenge za mene, i da vidimo da li ću ja uspeti tako nešto da uradim. I ti u Francuskoj da dobiješ mogućnost da vodiš tako neku vinariju sa 27 godina je nemoguće misija. Tako da to je bilo ovako izazovno, evo već 14 godina u Tikvešu pokazalo se kao uspešno. Šta se u Tikvešu promenilo od trenutka kada si došao do danas? Šta se promenilo? Pa, znaš kako, prvo smo gradili tim enologa, znači ja sada imam nekih 15 enologa s kime radim. To je bilo prva faza je bila da... Čekaj, 15 stalno zaposlenih enologa u jednoj vinariji? Da. Wow. Da. Mislim da ste rekorderi i po tome. Možda. Da. Pazi, pa normalno, radi se 3 smene, imaš odvojeni sektori, primarna prerada, finalizacija, punionica, to ti sve zahteva veliki broj ljudi, pored toga imaš tim agronoma koji prate sve naše nasade, tako da je potrebno jedan veliki tim. Šta je bilo? Pazi, bilo je prvo, znači, obuka, da nađeš prave ljude i da ih naučiš kako treba da odradimo što kvalitetnije preradu vina. I drugo je bilo veliki faktor, jako je bitno, bili su vinogradi. Znači da odredimo ko je taj neki najbolji teror, koje najbolje podemlje može da da kvalitetno grožđe. I da vidimo, Tikveš imao nekih tada 1000-1200 hektara i mi smo morali prvih 3-4 meseca da ih posjetimo sve te vinograde, da vidimo koji imaju najviše, kažemo, kapaciteta da naprave dobar kvalitet i šta treba da uradimo u načinu kako se gaji vinograd, šta treba da promenimo da bi dobili što veći kvalitet. Znači, to ti je bio jedan bitan faktor, ti je bilo da se smanji prinos. Koliko je bilo teško ubediti kooperante, lokalne vinare i vinogradare da počnu drugačije da tretiraju svoje vinograde, smanje prinos, bave se i zelenom rezidbom, zalamanjem kad je to potrebno i svim ostalim tehnološkim postupcima da bi dobili grožđe koje vama treba? Tikveš sarađuje grubo sa nekih 2000 kooperanata. Znači, mi imamo 2000 kooperanata s kime se dogovaramo oko otkupa grožđa. Evo, ovaj tek sad druga godina da smo uspeli onako ozbiljno da promenimo te neke granice, da kooperanti imaju poverenje u nas da bi smanjili prinos. Znači, mi sad idemo da plaćamo grožđe i 2-3 puta skuplje nego redovna cena da bi dobili dobar kvalitet. Jer se pokazalo da sa tim kvalitetom grožđa pravite premium vina i mi imamo sad nedostatka premium vina. Znači, sve što se proizvodi u premium kategoriji lako se proda. Tako da smo sad promenili ovako drastičnu cenovnu politiku otkupa i sami kooperanti nas prate da bi imali što veće količine kvalitetnog grožđa. A koliko imate svojih vinograda sada? Sada smo na 1500 hektara. Na 1500 hektara. Ali, pazi, ja kad sam došao 2010. godine, bio je manji otkup nego sada. Tako da sada neke naše potrebe, realno su oko 3 do 3.500 hektara su nam potrebne da otkupimo grožđe. Koliko godišnje proizvedete litara? Tikveš, pa grubo nekih 25-27 miliona litara, od kojih 20 miliona ide flaširani proizvod, nekih 7 miliona ide za destilaciju za našu žoltu. Ono što je interesantno, pošto zahvaljujući tome što u Makedoniji dalje ima dosta velikih vinarija i dosta se vina izvozi u ambalažama koje nije boca od 0,75, Tikveš je uspeo da se oslobodi toga vrlo brzo. Osim toga što je uspeo da stekne reputaciju premium vinarije, bez obzira na veličinu. Sad, vrlo često i dalje može da se čuje, kao to su milioni ili desetine miliona litara, kako je tu moguće iskontrolisati kvalitet. Vi ste pokazali da može, na kraju krajeva tržište je dalo svoj odgovor na sve to, međunarodne sudije, međunarodna takmičenja takođe, ali koliko je to teško zaista? Pazi, sve u organizaciji. Znači, samo treba budeš organizovan. Način kako mi prerađujemo grožđe, isto kao bilo koja mala butik vinarija. Samo što ja imam organizaciju da ja mogu da preradim 150 tona dnevno, isto kao što neka mala vinarija preradila 5 tona dnevno. Znači, imamo u Makedoniji 98% je ručna berba, znači za ta naša premium vina ide u malim gajbama do 15-20 kila, imamo komore, hladimo grožđe, sutradan ide na preradu, imamo 3 linije za preradu, znači isto ti, znači ali 1 ili 3, samo trebaš da se organizuješ, znači preberni sto, pazimo stvarno da svaki kilogram grožđa se odradi kako treba i tu su sad razni procesi, evo, ipak dosta mi pomoglo kad sam došao od Tikveš, kad sam vidio koliko je tu uloženo, mi imamo jednu ozbiljnu tehnologiju što se tiče, puno se uložilo, nad 50 miliona evra je otišlo u opremu, tako da mi imamo šta god možeš da poželiš, imamo, mi smo i savremena i da kažemo tradicionalna vinarija, tako da imamo opremu koja mi omogućava da ja mogu da napravim ovaj kvalitet vina i posle
kupiš kvalitetno drvo i tako dalje. Znači, to ti je bitno, imaš tehnologiju i organizacija ti je ključna stvar i, hvala Bogu, prvo jedan, Makedonija samo poreklo, sam teruar, grožđe, kvalitet, grožđe što dobijete u Makedoniji ne može svuda da se dobije. Znači, Jasne. od internacionalnih sorti Chardonnay, Riesling vamo do, hvala Bogu, naših autohtonih i regionalnih sorti kao što je Vranac ili Kratošija. Da, zato verovatno imate 15 enologa. Kada si se dotakao sortimenta, šta misliš da je za Makedoniju i za vinariju Tikveš negde najvažnije u svemu tome? Pa ja mislim da naš put treba da bude Vranac. Znači, Vranac kao sorta. Koliko Makedonija ima vinograda pod Vrancem? Pa grubo 50%. Znači, to bi ti bilo nekih 10-12 hektara trebalo bi da ima pod Vranac. To je neka estimacija. Vranac je sorta gde enolog ne treba previše da utiče tokom prerade. Znači, nema potrebe se pravi korekcije kiseline. On sam uspeva u toj, da kažemo, aridnoj klimi da daje dobre rezultate. Sad već znaš Vranac kako je... Znamo da je Vranac sorta toplih regija, da je mediteranska sorta, znači sorta koja je vezana za jug u svakom slučaju i sad izvini što te prekidam, ali baš taj deo želim da dopunim jer to je ono što mene fascinira kod Vranca, a to je da bez obzira na teroare sa kojih najčešće dolazi i bez obzira na same karakteristike i srodnost recimo plavcu, kratošiji i ostalim sortama, Vranac baš nikad nema problem sa svežinom, čak i kada je stilski onako sa malo više ili previše alkohola, zreliji, ukuvaniji, da to tako nazovem. To je karakteristika sorte. Visoke kiseline i jaku boju, znači jaka količina antociana. To su ti dve karakteristike za Vranac. Tako da tu su vina koje mogu lepo da stare i koje u toplim krajevima daje dobre rezultate. Koliko ti je pomoglo iskustvo, pošto si zapravo najviše radio na jugu Francuske, odnosno u dolini Rone, gde zapravo možemo da povučemo neke paralele između stilova vina ili između teroara, kakav je makedonski i kakav je onaj u južnoj Roni, i ovamo i onamo su vina često sa preko 14 ili više procenata alkohola. To je bilo jako bitno, zato što generalno kad imaš visok procenat alkohola, onda imaš mogućnost da imaš razne probleme tokom fermentacije, da ti ne završi varenje do kraja, znači mora da znaš kako da reaguješ u situaciji kad ti stane fermentacija. Druga isto jako bitna tačka je ta balans kiseline između pH i ukupne kiseline. Obično na jugu su ti jako visoki pH da ti postoje opasnost da imaš raznih zaraza tokom fermentacije. Tu su neke stvari koje dobio sam pravu obuku kako treba da rešavaš te probleme. Tako, to je jedan faktor bitan za preradu. Koji ti je pomogao da postigneš rezultate koje jesi. I sad kad smo se dotakli teroara i kad pričamo već o tome gde je toplo, gde je hladno i tako dalje, Tikveš je jedna od prvih vinarija na ovim prostorima koja je počela da insistira na mikrolokalitetima, da mikrolokalitete ističe na etiketama, da pravi zapravo cele linije vina koja su se kolokvijalno zvala teroar linija ili se zovu zvanično, ti me ispravi ako sam pogrešio, tako je. U Tikvešu, i to su zapravo prva vina koja su postigla veoma zapažene međunarodne rezultate, da krenemo od Parkera i njegovih ocena za belu vodu i za barovo. Koliko stvarno ima razlike među tim mikrolokалitetima, kako tretirate, kako pristupate tim vinogradima u odnosu na neke druge i na kraju krajeva izbacili ste i neke nove, nisu više samo bela voda i barovo i na kraju i bela voda i barovo u svom, i pod tim brendom su se pojavila i neka nova vina, pa da popričamo malo o tome, da nam objasniš šta je to zapravo novo i To je francuski pristup, da kažemo, apelacija i tako dalje. Znači, mi kad smo došli 2010. godine, to što ti rekao prvo smo išli da odradimo koje su lokaliteti koji potencijalno bi mogli da budu kvalitetno vino. I to je ti bilo, jedno je bela voda i drugo je bilo barovo. I to se pokazalo kao uspešno, pa to su ta vina koji su dobili najviše nagrade, pored Parkera i Dekantera. Sad, šta je to? To su ti stari vinogradi, generalno stari vinogradi gde ima lokalna sorta i gde vodimo te vinograde u pristupu kao kru, znači kao apelacija. Šta to znači? To ti je da ga paziš, znači moraš sve da uradiš u pravom trenutku. Znači to su ti vinogradi koji svaka operacija mora da bude odrađena kada je potrebno da se odradi. Znači nema promašaja to, znači možemo nešto drugo, neku drugu sortu da nešto kasnije uradimo, međutim ovo mora sve da se uradi po PS-u. Znači to je ključna stvar i samo mesto gde se nalazi profil zemlje. Ako gledaš recimo Barovo je nekih 600 metara nadmorske visine, to su vinogradi sada koji imaju već preko 38 godina, mislim da imaju. Prvo crveno je, mislim, trofejnija od bele vode, je li tako? Sad ne znam, tu su negde. Možda je, ako gledamo dok je Parker ocenjivo vina, da je možda više voleo profil bela vode, da je onako ti daje odmah širinu, punoću odmah na sve, a Barovo je malo
Moje uvek je bilo omiljenije Barovo crveno. To je bilo uvek moje vino. Mislio sam da je to prava karakteristika Makedonije i šta može da je jedan vranac. Ali, recimo, dekantere bolje ocenjivo Barovo. I ako gledamo na srpskom tržište, Barovo crveno je trenutno možda ima veću percepciju nego Bela voda, ili tu su negde. Generalno to su ti vina koji su tom rangu kvaliteta. Sada, šta pravi Barovo različito? To ti je interesantno što nismo mi napravili tu kupažu. To ti je ono kao znamo kao ta kupaža field blend, u smislu da je kupaža već urađena u samom vinogradu. Jer nije to samo jedna sorta, nego to je vranac i kratošija. Između je otprilike neki 3-6... posađeni zajedno. I zajedno se beru. I zajedno se beru, to ti je. Barovo ti je neka vulkanska tip zemlje koja dosta može sačuva vodu, nema potrebe da polivate. I drugo što je bilo bitno? Bitno je opet vraćam se na taj prinos, znači tu hoćemo da imamo jaku koncentraciju svega, znači hoćemo da imamo da budu zreli tanini, jaka boja, znači idemo na neki prinosi koji su možda sada nekih 5 tona po hektaru da bi dobili taj vrhunski kvalitet. Način fermentacije, maseracije, znači kupovali smo betonske tankove polako, sad prvo 90 godina svi su išli na inox, sad polako se vraćamo na beton. Znaš zašto? Zato što generalno te duge maseracije, sam kvasac ti pravi toplotu dok fermentira, a i ti kada bi sačuvao dugu maseraciju da bi imao toplije, beton ti ima bolju inerciju temperature i kako kvasac umire, ti ipak sačuvaš malo topliju tu sredinu nego inox. Tako da dobijaš, da kažemo, ekstraktivnija, mekše tanine kad radiš vinifikaciju u beton. Tako to je jedan deo isto bitan zašto smo promenili kvalitet i stil vina, što smo uveli betonske tankove u proizvodnju. Što se tiče bela voda ti kupaža vranca i plavca i to ti isto bilo u istom vinogradu i jedna i druga sorta. Međutim, sad to nismo mogli zajedno da uradimo vinifikaciju, zato što imaš grubo 2 nedelje razlike u sazrevanju. Plavac je mnogo kasnija sorta nego vranac. Znači, prvo idemo vranac, pa idemo plavac. Da. To ti je isto miks zemlje među gline, dosta peskovita zemlja, međutim drugi lokalitet. Bela voda se nalazi možda na mestu gde je najtopliji u Makedoniji. Znači, jako brzo sazreva i dobiješ onako... Tu je sad challenge da ne dobiješ džemaste note. To je nekad što je bilo i što je za jednog enologa uvek lakše da sačeka da nabije 16-17% alkohola, jer uvek dobiješ lepi tanini zreli, međutim, aromatika tu pada. Tako da to je bilo nekad trend. Znači, mi sad trebamo onako da pogodiš idealan trenutak berbe. Mi, pored, znači, to što radimo u vinogradima, da smanjimo prinos, ja isto određujem svaki dan da probamo grožđe pre nego što odredimo datum berbe. Znači, moraš da probaš da vidiš kakva je voćnost i zrno da bi mogo da odrediš kad treba da se bere grožđe. Jasno. To ti je ukratko. Sada, pored toga, izbacili smo novi teroar. To sam htio da si proba, išli smo sada babuna. Znači, babuna imamo dva vina, babuna belo i babuna crveno. Babuna crvena je kupaža plavca, sira i vranaca. Dobro. A babuna belo, znaš kako, sadio sam jednu novu sortu, koja sigurno ne poznaješ, to ti je dosta možda da se nađe u Portugaliji i u Španiji, Albarinho. Znači, radili smo Albarinho i ima jednu kupažu Albarinho, Sauvignon i Chardonnay. I to je onako neverovatno, imamo jako dobre rezultate i nagrade i kvalitet vina su dobre. Izvini, molim te, ali verovatno si probao i Albarinho bez kupaže. Kako se ponaša u Makedoniji? Jako interesantno. To je dosta citrusna vina, sveža, međutim imaš i tu punoću što je potrebno za terroir vina. I sad, znaš, mi sada nismo više samo školska vinarija. Taj profil vina što pravimo, taj terroir segment, više ne idemo sa selektiranim kvasima, nego idemo sa divljim kvasima. To isto nam dosta utiče u širini vina. Moram da te pitam jednu stvar. Makedonija ima dosta internacionalnih sorti, ima prilično šaren sortiment, znači tu su internacionalne, regionalne, poput Franca, koji dominira, naravno, i koji je najvažniji. I kad sagledaš sve sa svojim iskustvom do sada, koja je prva sorta za koju ti ne bi bilo žao da potpuno izađe iz upotrebe u Makedoniji? Koji nije mesto tamo? Sve je malo obrnuto pitanje. Pa, sad ću ti kažem. Možda Riesling, razumeš, možda ti Riesling neka sorta koja mu ne daje baš najbolje rezultate u Makedoniji. Što je potpuno logično. Pa, logično je, da. Znamo odakle je sorta, tako. Riesling, ali možda pred Rieslinga bi stavio Pinot Noir. Znači, crni burgundac definitivno nije mesto u Makedoniji, zato što... Ali ti si ipak uspeo da napraviš dobro vino od Pinot Noira.
u domain Lepovu. Jesmo, da. I radiš ga i dalje. Radimo ga i dalje. Sa koliko truda i muke. Baš tako. I tu svake 3. godine sam ja zadovoljan sa kvalitetom. Tako da ne izbacujemo taj pinot svake godine. Realno, regija Makedonije, mnogo je toplo za pinot. Znate, pinot ipak je poreklom iz Burgundije, tamo je dosta hladnije i tamo može pokaže svoje maksimum. Kod nas nije baš tako. Nije. Znači, odvojio bi Pinot Noir i Riesling kao dve sorte koje bi možda mogli da zamenimo. Da, ali pošto znamo kakav je makedonski teroar, to je potpuno logično. Dobro, znamo kakva je reputacija Tikveša danas, sve vreme pričamo o tome, a znamo i kakva je bila reputacija svih velikih vinarija, kombinata koji su nasleđeni iz socijalizma u bivšoj Jugoslaviji. Ja znam da se ti ne baviš tim delom posla, to je da proizvedeš dobra vina, da proizvedeš kvalitetna vina, to očigledno umeš dobro da radiš i da organizuješ vinariju, ali evo moram da te pitam, koliko je bilo teško promeniti percepciju kod potrošača i rebrendirati vinariju, bez obzira na kvalitet, od tačke A doći na ovo gde ste danas? Pa dugo je trajalo, ali nešto je najbitnije. Najbitnije, imali smo jasnu viziju, znači jasnu viziju vlasnika, znači mi smo premium vinarija. To nam je bio cilj. Mi nećemo da imamo masovno vinarije, ali jako je bilo da se boriš sa tih predrasudima da ne može jedna velika vinarija napravi vrhunsko vino. A zašto ne može? Znači mi imamo mnogo više, da kažemo, finansijskih mogućnosti da platimo razne konsultante. Znači meni sad trenutno, recimo, imam firmu italijansku koja me prate, agronomsku firmu, Perluve, Giovanni Bigot, koji ti je jedan možda u top 5 trenutno agronom u svetu, koji dolazi, evo sad je baš tu ove nedelje, da nam određuje, ocenjiva nam vinograde na osnovu poena do 100 poena. Znači isto kao što Parker ocenjuje vino, on tako ocenjuje vinograd. Znači on sad nam kaže ovo ti je karakteristika ovog i da znaš koji kvalitet možeš da očekuješ. Imamo francuskog konsultanta i za agronomiju i kako se zove, i za preradu, znači i za enologiju. Tako to su neki finansiji gde možeš ti da imaš raznih obuka i da dođeš do saznanja mnogo lakše, dovoljno opreme i mnogo lakše nego mala vinarija. Ja taj deo sam potpuno razumeo. Dakle, mislim i svako je razumeo, kažem ti, svako ko proba vina, svako ko uživa u tikvišnim vinima vrlo dobro zna o čemu pričamo, ali kažem ti, percepcija kod potrošača, koliko je to bilo teško promeniti. Zato što si promenio si kvalitet, podigao si kvalitet i standarde. Znači ti sad imaš svaku punjenje dobiješ isti kvalitet. Ajde da budem još direktniji. Koliko su bile važna priznanja, koliko je bio važan neki Parker i neki dekanter da vam pomognu u toj priči? Pa verovatno dosta, da, sigurno. Pazi, mi mnogo šaljemo vina, mi smo prisutni skoro na svaka takmičenja, to nam je bilo startna strategija, dok je to još bilo možda interesantno kad je mali broj vinarija i dobijalo nagrade i tako dalje. Sada možda treba promenimo strategiju, pošto previše ima tih takmičenja, previše svako dobije nagrade, samo možda treba na neki drugi način. Znači, sad ja već razmišljam da li ta naša vrhunska vina uopšte treba nastaviti da se šalju na svako takmičenje. Možda treba samo da izoliraš 2-3 takmičenja koje stvarno vrede i tamo da pošalješ. Verujem da ta percepcija nagrada je pomogla. Sad, koliko je pomogla, ne mogu ti kažem, i opet ja verujem u kvalitetu. Ja verujem da ipak potrošač zna da prepozna kada je nešto dobro. Kada proba jedan put, ako mu se svidi, on će kupi i drugi put i češće. Mislim da to je prava razlika. Mislim, pored toga, treba se pohvali naša komercija, uslužno način kako pristup prema prodaju i upoznavanje svakog potrošača. Mislim da to je timski posao, znači prvo mora da imaš kvalitet, međutim posle moraš da imaš uslugu, servis same distribucije i prodaje vina. Tako da to nije baš tako jednostavno, jer svako bi uspeo da bilo tako jednostavno, mora to malo više faktora da se urade. Jasno. Dotakao si se kvaliteta i potencijala vranca kao sorte. Sad znamo da ga u Makedoniji ima najviše, urađene su mnoge aktivnosti na promociji vranca, ne samo vezanog za Makedoniju, nego i iz cele regije, ali da li misliš da je u svesti potrošača dovoljno jasno šta vranac može da bude i na kraju krajeva u redu za Tikveš, ali da li su drugi vinari uradili dovoljno da pomognu njegovoj reputaciji, da on bude shvaćen kao zaista velika sorta za velika vina? Pa nije, sigurno da nije dovoljno urađeno. Mi smo prvi počeli, mi smo malo i to poteri da krenu same vinarije, pošto ipak je bilo kao percepcija Merlot, Cabernet, uvek je bolje nego vranac. Ja stvarno verujem u taj vranac i mislim, kao što smo rekli u početku, da je to sorta koja ima najbolje karakteristike što se tiče gajanja u Makedoniji. I šta je moja neka vizija dalje razvoja Tikveša? Ja bih volio da Tikveš bude sinonim za kvalitet za vranac. Znači, bilo ko neko u svetu zamisli za vranac da kaže,
vranac jednako tikveš. Jer mi smo ti, mislim, koji smo najviše radili na terovarima, na stilovima vina i još ćemo da nastavimo da radimo. Ja bih volio da u mojim premium kategoriji da možda mogu da pokažem 10 različitih vranca u Makedoniji. Znači, to bih volio, to mi je neka sad vizija u narednih 10 godina da tikveš uspe da dokaže da možemo i da dokaže da vranac može da parira sa nekim vrhunskim Cabernetom, Merlotom ili možda Malbekom. Kada je monosortan, bez kupaža? Pa ja gledam vranac da bude i monosorta u različitim stilovima voćarstva, međutim, recimo, imam sad jednu ideju da uključim i stanušinu. Znaš da stanušina ti je autohtona makedonska sorta, kao što je, recimo, Kotroti koji meša, ima dozvoljeno da stavi malo Viognier, 50% u samom fazi prerade, tako je meni palo sad na pamet, hoću malo da radim sa stanušinom. Znači, sa vrancem da stavimo malo stanušinu, da malo omekšamo taj vranac i dobijemo možda malo više floralne note što ti daje stanušina. Tako da razmišljam da kako ćemo da uklupimo, da ne bude samo monosorta, nego koje sorte bi dodali nešto dodatno plus tom vrancu da bi se još više pokazao, da bi dobio neku malo više, da bude elegantnije, da kažemo, samo vino. Odlično što si pomenuo stanušinu, pošto o njoj se čini mi se više priča nego što ima. I ne znaju ljudi puno o njoj. Šta su karakteristike i šta su potencijali te sorte? Pazi, ne znaju dovoljno, zato što mi kao najveća vinara Makedonije nismo dovoljno radili na stanušinu. Ja sam stanušinu koristio dosta za roze. Međutim, imaš različitih klonova same stanušine, gde možeš faktički dobiš i belo, i roze, i crveno vino. Znači, kao Pinot Noir neki, je li? Pa da, otprilike, da. Samo što je malo je veći grozd. Ja mislim da stvarno od stanušine možeš dobiš jako lep roze. Nešto što je kao recimo Sanso što ti je u Provence, znači malo veće zrno. Dosta je cvetno, ako gledamo što se tiče aromatike. Međutim, evo što ti rekao, to što hoću da pokušam i da u nekom malom procentu da nešto donese i za crveno prerodu. Ne verujem da sama čista stanušina za crveno vino može dobiti neki kvalitet, zato što i ako gledamo na tržište Balkana, baš ne voli toliko laka vina bez boje i tako da je, možda to je Kadarka ovde ili Pinot Noir, nisu to baš tako, nisu pristupačne, nije lako da ih razumeš. Jasno. Da, naprosto publika preferira malo drugačije... Jača boja, za početak, stilove, da. Poslednjih godina je trend i svi se nešto pokušavaju da se približe nekakvoj održivoj proizvodnji, da malo više paze na prirodu, ekologiju, neki odlaze korak dalje ka organskoj proizvodnji, neki i dalje, imamo sad tu veći nekakve ekstreme u celoj toj filozofiji, celom tom pristupu. Međutim, vidimo i ova godina kakva je, klimatske promene su već očigledne, postoji određena doza odgovornosti proizvođača, a pogotovo velikih vinarija kakav je Tikveš u odnosu na to kako će tretirati svoje vinograde, kako se odnosi prema okruženju, prema teroaru, prema prirodi, ali u velikim sistemima to opet nije lako takođe. Kako vi to rešavate? Kako rešavamo? Prvo, opet, potrebno da imaš viziju. I naša vizija jeste da budemo prva zelena vinarija na Balkanu. Stavili smo, nema tačno dali, 2 megavata fotovoltaice da bi mogli da proizvodimo našu struju. U Makedoniji generalno nema potrebe previše da se prska. Mogla bi Makedonija lako da bude organska, samo da padne odluka države. Znači, mi prskamo u proseku 4 do 5 puta. To je nešto, jer je klima topla i suva, je li tako? Klima topla i suva, nemaš potrebe da prskaš, znači nemaš bolesti. Mi smo napravili vinarija Lepovod i prva organska vinarija u Makedoniji. Tako da Lepovo već sada dobije sve sertifikate da bude organska. Sad ja hoću korak još dalje da idem, ja bih volao da pravimo kompost svoj. Znači da sama vinarija vratiš to što si uzeo, da kažemo, iz zemlje i da vratiš kao đubrivo. To nam je neka finalni cilj na Lepovo i to hoćemo da napravimo i na malo veća površina, da možemo pokrijemo i deo naših nasada što imamo recimo na Baru. Znači da možemo da vratimo to kominje koje je bilo, to ima fermentacije i tako dalje, međutim da možemo to što smo uzeli da vratimo u zemlju. Jasne. Sada, oko tih organskih vina bez kontrole, znaš kako, to što sam ti rekao, mi počeli smo i radimo da imamo što manje sumpora u vinu, to je jako bitno, međutim ti sad nula sumpora u vinu, retka su vina da su čista. Sad ja nemam problem, ne treba ti bude sad da ti kupiš vino zato što je 0 sumpora. Prvo da kupuješ vino zato što ti kvalitet ti odgovara.
Znači prvo treba bude vino čisto da nema neke mane. Sad mi radimo to bez kvasa i tako dalje. Međutim, ja to sve imam pod kontrolom. Ja idem u berbu 10 dana ranije nego što bi trebalo da bude datum berbe. Napravimo tu kao maju, počne fermentacija, ja kontrolišem laboratorijski da li je sve u redu, da nema nekih bretanomisis, nekih zarada i onda to koristim da zarazim, da kažemo, drugi tank. Znači, kao taj kvasac koji se nalazi u vinogradu. Umnožavaš sam svoj to je, znaš, ali imaš prirodni kvasac iz vinograda. Nije ono samo, razumeš, da ja sad ispresujem, stajem u tank i čekam da krene. Znači, nije... Pa šta Bog da. Pa šta Bog da. Sad, znaš kako, mi smo malo veće količine i to ne možeš da radiš, ali evo imamo isto što smo mi skroz Altona, mi imamo svoju laboratoriju, tako da možemo sve da merimo da li nešto loše krenuo, neke isparljive kiseline ili neki bretanomisis, da li ima nekih problema, da možemo da na vreme reagujemo. Znači, da, ja jesam za što manje da se utiče, međutim, opet moraš da shvatiš šta se tu dešava. Nije samo to što je, prirodno, pusti to i to je kao teroar. Za mene nije to teroar. Ipak, u definiciji po meni teroar, pored zemlje, klime, čovek je isto deo, po meni, priče tog teroara. Jasno. Ne postoji vino bez čoveka na kraju. Pa, to je neki moje mišljenje. Jasno. Sad, dovoljno si dugo ovde, susedne zemlje su upućene jedne na druge. Jedno od najvažnijih tržišta za vinariju Tikveš na kraju krajeva je i Srbija. Izvozite svuda po svetu, međutim, ne bih sad da se dotičemo izvoza, već toga da pratiš cenu, ne samo u Makedoniji, pratiš cenu u Srbiji, znaš šta su sote, znaš šta su vina, znaš kako se šta prodaje i kad sagledaš sve tri zemlje koje čine sada ovu inicijativu Otvoreni Balkan i koje nose Wine Vision sajam, šta bi izdvojio kao prednosti i mane svake ponaosob ili kako gledaš vinsku scenu Makedonije, Srbije i Albanije? Pazi, dobro pitanje. Mislim da to što možemo da pokažemo kao različitost što se tiče konkurencije, naše autohtone ili regionalne sorte. Znači, ja sam od prvih možda dao neke kontroverzni intervju, međutim, bio mi cilj da napravim neku reakciju, jer mislim da mi moramo da radimo sa našim sortama. To je ono što praviš ti drugačije od drugih. Znači, to ti je Prokupac u Srbiji, to ti je Vranac u Makedoniji, u Crnoj Gori, to su sorte, evo sad, taj Grašac što smo počeli u Srbiji, to je ono što pravi da je razlika. I sad, ova inicijativa Open Balkan stvarno je pozitivna, što generalno mi smo poznati na Balkanu da se uvek delimo, tako da je ovo nekako da se, kao zajednica da se pokažemo, to je sigurno jako pozitivan signal i mislim da smo mi generalno mali. Ako ti gledaš šta je, koliko imamo hektara, Makedonija možda ima 20-25 hiljada, tu je negde i Srbija zvanično, da li je stvarno toliko, Albanija je još manje, znači možda pričamo za 50.000 hektara, to ništa nije. Jedna apelacija, recimo Kodoron u Francuskoj, 25.000 hektara. Znači, mi smo otprilike kao jedna srednja apelacija u Francuskoj. Burgundija ima 50.000. Eto, znači, Burgundija, ništa nismo, znači, mi smo nepoznati. Tako da mislim da mora da radim, sad mana je što smo odvojeni, moramo zajedno, možda malo više da delimo znanje i da budemo otvoreniji, a možda bude prednost što ima dosta nekih sorti koje ne znaju, ljudi ne poznaju, potrošači ne poznaju. Znači, možda treba da radimo na tome, da nekako stignu do njih, da mogu da probaju, da zovemo što više novinara, da zovemo raznih uvoznika, da pokažemo to što imamo. Jer ipak imamo različitu klimu, generalno, i mislim da, recimo, ako gledaš Srbiju, kako se sad menja ovi klimatski uslovi, da će verovatno Srbija imati još veće površine da mogu da se sade vinogradi. Razumeš? Jasno. To mislim da će biti pozitivno. Jasno. Sad kad si se već dotakao Otvorenog Balkana, da te odmah pitam, i bio si prošle godine na Wine Visionu, doći će vinarija Tikveš, naravno, i to sa poprilično velikim štandom, to već znam, i ove godine na Wine Vision. Šta misliš, kakvi su tvoji utisci, zapravo obišao si svet, obišao si velike sajmove, kakvi su tvoji utisci bili o Wine Vision sajmu i šta očekuješ od ove godine? Pazi, prvi je bio impozantan, neverovatno kako je bilo dobro organizovano, kako je delovalo moćno. Sad treba da radimo, da možda trebamo da dovedemo još više, da kažemo, pravih uvoznika, da dođu još više, da može baš to da bude jedan biznis, jedan sajam koji će stvarno da pomogne tim vinarijima da otvore neka nova tržišta, da nađu neke nove uvoznike. Mislim da pozitivno je, nema šta, imamo, da kažemo, tu sreću što predsjednik voli vina i tako da pomaže oko promociji. Samo gledam pozitivno, ne gledam ništa stvarno negativno što se organizuje to. I drago mi je što ti je Beograd ipak centar toga. To je pozitivno, što jedno vreme možda je
pokušala to Bugarska da oni budu kao lideri na Balkanu što se tiče vinske scene. Drago mi je da se to malo pomerilo, da se to održava baš ovde u Srbiji. Sa takmičenja, kad izađu rezultati ovih sa dekantera, sa Mundus Vinija, sa nekih drugih internacionalnih, ponekad se provlače neka Tikvešova vina koja nikad nismo videli na tržištu. I to se nije desilo jednom, desilo se nekoliko puta. Između ostalog, kod nekih vina je pisalo by Marko Stojaković. Dakle, vina sa tvojim potpisom. I ja mislim da većini do dan danas nije jasno, pogotovo onima kojih nisu probali, jesi ti to nešto pokrenuo, neku svoju proizvodnju, radiš nešto custom made za Tikveš, gde su ta vina, hoćemo ih nekad vidjeti na tržištu, o čemu se radi? Pa ovako, pazi, ja sad potpisujem vina Tikveša linije terroir vina, znači Barovo, Bela voda, Babuna i sva ta vina već imaju moj potpis. Ova vina su ti namenjena specijalno za englesko tržište, znači to je kao PL, kao private label etiketa, gde sa uvoznikom, da kažemo, zajedno smo napravili neki stil vina koji on smatra da može da uspe na tom tržištu. Da budem iskren, i mene iznenadilo toliko visoka ocena vina, međutim, to mi je pomoglo da shvatam da sam žiri dekantera menja malo stil i vina koje smatra da treba da dobiju nagradu. Znači, idemo na neka malo nežnija profil crvenih vina, voćnosti, da ne idemo toliko na ekstrakciju, da ne idemo toliko na drveta. Ako mogu da te dopunim, to je zapravo slika, odnosno to je zapravo izraz onoga što su tržišni trendovi. Jer i te sudije na kraju krajeva dolaze sa nekog tržišnog iskustva, to su sve profesionalci koji se vinima bave mimo tog ocenjivanja, tako da su zapravo oni glas onih koji na kraju kupuju ta vina. I čini mi se generalno da su tržišna kretanja idu baš u tom pravcu. Međutim, u Makedoniji baš i nije lako uvek dobiti eleganciju. Pa nije lako, ali dobro, znaš kako, sazravamo i sami mi, razumiješ, nisam ja isti pre 13 godina kao što sam sada. Znači, promenio si stil, promenio si način, nešto drugačije voliš, drugačije radiš. Ali, stvarno, taj dekanter je jako interesantan zato što ti daje ti pravac. Sad, ako si dovoljno iskusan i da znaš, vidiš ta vina koji dobiju nagrade, zašto su dobili nagrade. Može neki zaključak da sam sebi napraviš. Tako da, to ti je otprilike, tako ta vina ja mogu da ti recimo da ti donesem da probaš, međutim za sada još uvek nismo spremili da ta vina budu na ovim tržištima. Zato što su bile ograničene količine koje su išli za taj jedan kupac. To je to. Ali razmišljamo zašto da ne, da možda u buduće taj Saga i Merak da mogu budu dostupni ovde u Srbiji. Nije lažno vino postoji. Jasno, ali za određena tržišta. Tako? Za određena tržišta. Sad kad smo se dotakli tih drugih tržišta, Tikveš je ogromna vinarija, Makedonija je mala zemlja i ne može da konzumira sve što Tikveš proizvede, a kamoli Tikveš i sve druge vinarije zajedno. Dakle, orijentacija je ka izvozu. Srbija je jedno od najvažnijih tržišta. Isto tako druga tržišta bivše Jugoslavije, međutim Tikveš izvozi svuda u svetu. Kako se pristupa kupcu u Londonu, kako se pristupa kupcu u Kini, kako se pristupa kupcu u Americi, kako na Balkanu i šta je teže? Slušaj, sve ti isto. Moraš da mu priđeš, da mu objasniš, da mu radiš degustaciju, Da, ali šta jedan distributer u Pekingu zna o Severnoj Makedoniji? Ne zna ništa. Dobro, ti si baš sad uzu krajinu, se razumeš? Yes. Kinezi, ali vi izvozite i tamo, da. Izvozimo tamo, ali znaš kako, tamo izvozimo na način što napravili smo grupu od svojih, da kažemo, prijatelja. Imamo dosta prijatelja. Evo, baš sad ove nedelje mi je jedna ekipa je baš u Kini. To ti je specifično tržište. Oni baš ne znaju, bog na šta, vole crvena vina više nego bela, vole jaka crvena vina, vole i ekstraktivna crvena vina. I to ti samo kontakt sa čovekom, emotivno da ga vežeš i to pravi razliku. I to mislim da je isto pravilo bilo gde na kom tržištu. Znači da ti poznaješ vlasnika restorana, da poznaješ menadžera restorana, da možeš da mu se javiš u bilo koje vreme i to je taj problem. Više taj kontakt sa čovekom i hvala Bogu kvalitet, ali kažem kvalitet ga imaš, mora da napraviš kontakt i da održavaš emotivno tu prodaju. Da, namerno sam uzeo Kinu jer o njoj se pričaju legende kao zemlja sa toliko stanovnika u kojoj svi negde žele da izvoze, a ne proizvodi dovoljno svojih kvalitetnih vina.
Tako je, ali vidiš koliko sada oni vinograde, oni sad sve više sada, da li su drugi sad u svetu po broju... Po površinama pod vinogradima. Tako, oni nemaju cilj, nije njihov cilj, razumeš, da kupuju samo naša vina, nego oni hoće da proizvode, da izvoze na kraju kraja. Znači, igra će se promeniti jednog trenutka. Pa ja mislim da, ali imamo tu sreću što ipak njihova klima nije baš povoljna za kvalitetna vina, toliko kvalitetna, iako tamo dosta Francuzi su uložili. Nije mi neki strah, da budem iskren, zato što nisam probao neka velika vina iz Kine. Ti sad često pominješ u svemu ovome, kad smo pričali o održivosti, kažeš Tikvaš cilja da bude prva zelena vinarija, bila je prva vinarija koju je Parker ocenio sa Balkana, tako kako je ocenio i tako dalje. Imamo tu sada nabrajamo prvi u raznim stvarima, znači nekako i kreatori trendova, međutim bili ste prvi i još uvek ste prvi i jedini koji su uradili koji su obrnuli igricu na taj način da su sa Balkana otišli u svet i to ne bilo gde u vinski svet, nego u Francusku, tamo kupili šato i počeli tamo da proizvode vina. Uglavnom je proces obrnut i svi nekako čekamo, evo došli Francuzi pa investirali u, ne znam, vinarije u Tokaju u Mađarskoj ili kupili Italijani vinariju u Bugarskoj, u Rumuniji i tako dalje, a kažem, vi ste obrnuli igricu, vi ste odavde iz Severne Makedonije sa Balkana otišli u Francusku, kupili vinariju i već godinama uspešno proizvodite vina tamo. Gde ih prodajete i kako kupci na Balkanu, a kako u Francuskoj percepiraju ta vina? Pazi, to ti je, da bude još interesantnije, ovo ti je prva investicija iz Makedonije prema Francuskoj. Znači, ovo prvo nešto da neki Makedonac nešto investirao tamo. To je još interesantniji podatak. To smo kupili 2018. godine. Vinarija se nalazi u regiji Côte d'Or, znači blizu Avignona, grad Bolen. Imamo nekih 48 hektara vinograda, sad smo kupili još dodatnih 30. Zašto smo tu išli? Zašto? Pa išli smo zato što hteli smo da budemo još bliži izvoru znanja. Znači, mi smo hteli da mojim enolozima možemo da im dozvolimo mogućnost da putuju, da vide da taj enolog u Francuskoj i taj čovek tamo je isti kao što je u Makedoniji ili u Srbiji, da se malo ljudi otvore, da se manje plaše i da dobijemo te neke informacije, da kažemo, iz prve ruke. Što se tiče prodaje, nije nam bio cilj da prodamo Chateau Gourdon na Balkanu, nego cilj nam je da prodajemo u Evropskoj uniji, normalno. Tako da najveća prodaja je u samoj Francuskoj i ipak je ta regija dosta ima turistička regija, tako da sami potrošači dolaze na licu mesta da probaju vina i to su ti onako posjećeni iz Belgija, Holandija, to su ti ljudi koji dođe napuni gepek sa vinom, on ne dođe proba sad da kupi jednu flašu, nego on kupi 2-3 kartona, hoće ti ima zalihe. Tako da tržište ti je Evropska unija najviše i Kina, zato što Kina kada piše šato, vole da bude šato, znači ovo je stvarno šato, ovo je šato, znači dvorac 19. veka, jako lepo izgleda. Sad nam je u planu da renoviramo ceo dvorac i da napravimo jednu novi pogon za preradu, da bude to malo modernije. I pazi, i tamo mi malo pomeramo pravila, jer namerno izlazim iz apelacije, recimo Côte d'Or, što možda percepcija trenutno nije najbolja, i sadim neke sorte koje nisu dozvoljene tamo, znači ići ću namerno da mi bude vino u kategoriji Vin de France, razumeš, da bi mogu da pokažem da taj teror može da da nešto drugačije. Sad zamisli, sadio sam recimo prošle godine 2 hektara vranca tamo. Znači, u Francuskoj? Znači, mi smo sad prvi koji će sade vranac u Francuskoj. To je priča, zato što znam da taj vranac će mi dati jako dobra kupaža sa granašom što imamo tamo, crni granaš. Tako imamo tu slobodu, razumeš, da pravimo kreacije, pravimo trendove. I to je. Možda se jednog dana drugi vinari ugledaju na vas, pogotovo što sada recimo jedan Bordeaux radi eksperimente sa Malbecom, Marcelanom i nekim sortama. Čini mi se nešto iz Grčke takođe zasadili. Pa mi smo sadili Asirtiku, da ti kažem, tamo dole. Aha. Tako da, hoću malo drugačije, out of the box da razmišljamo, pošto ipak tržište vina u Francuskoj pada, ja mislim neki 10% pada ove godine. Mladi potrošači nisu više zainteresovani da piju stara vina kao što je nekad bilo, puno alkohola, drveta, nego hoće nešto moderno, hoće malo moderno da im sladi, znači to su ta milion generacija koje mi moramo da pogodimo sa ukusima. Mora da pršti aromatika, mora bude pristupačno, mora da bude sveže, mora da te osvežava. To je, znači mora da nađemo sorte koje će da nam pomognu da to ostvarimo. Da, jasno. Dobro, ajde sad postavit ću ti jedno pitanje koje bih ja mrzeo da mi postave ljudi, a ponekad mi ih postavljaju, ali molim te da odgovoriš na njega. Preporuči gledalcima, odnosno slušalcima,
jedno vino iz Makedonije severne koje nije tikvašovo, preporuči jedno vino iz Srbije i preporuči jedno vino iz Albanije. Šta bi ti otvorio sebi kod kuće da popiješ sa zadovoljstvom? Nažalost, sramote, recimo, za Albaniju ne mogu da ti kažem, pošto ne poznajem dovoljno. Nisam ih zapamtio, prvi put sam ih probao prošle godine na sajmu, tako ne mogu nešto jasno da ti kažem. Ovako, znaš kako, pohvalio bi ti, recimo sad je trenutno trend u generalno na Balkanu temjanike. Ja mislim, ne da si možda probao vinarija Venec temjanika Kurija. Znači, samo lokalitet se zove Kurija. I jedna jako interesantna suva temjanika koja mi se ovako sviđa. Znači, nije ono samo tipično muskatno da je malo teška aromata, nego imaš malo i citrusno i začinske note. To je taj stil što se meni sviđa. U Srbiji već, šta ja znam, već godinama to je jedno od mojih omiljenih prvih vina što sam ja osetio kao veliki potencijal. To ti je Prokupac Ivanović. Znači, to je neko vino što ja smatram u rangu cenu kvaliteta da dobiješ stvarno da uživaš u njemu. Evo, to bi bilo možda ta dva vina. Sjajno. Molim te kad budeš došao na Wine Vision ove godine, potrudi se da ispraviš to za Albaniju i da probaš ponovo vina i da zapamtiš nešto. Ja jedva čekam sajam, između ostalog i zbog vašeg štanda, a pre nego što on dođe i probam vina tamo, dužan si mi bocu babune, to još nisam probao. To je dogovoreno. Hvala ti što si bio gost u podcastu. Hvala, Igore. Vidimo se.